Ima dovoljko stanovnika i ovo je ravno i ovo je mačko glavu i Miljan, Miljan je uključio ovaj... Vi! To ne znaju niko. No, yeah. Jer provolim se da se smo i stigle smo juče u Češku, u Prag. Ali smo bile pre, umorne da snimamo. Da. Stigli smo popodne u 6 i odmah smo otišli u hotel, neću ništa sebe od muzike. Bukvalno. Srbiju, da, u Češku. Da, zabavno je. I ovaj, odmah smo bile u hotelu na večeri, bili po sobama i ono, spavali posto, tako da ništa nije bilo zanimljivo i nismo snimale. A danas smo po gradu, imamo slobodno, slobodno vreme, tako da ćemo snimiti nešto i sad trenutno idemo ka Burger Kingu da jedemo. I posle nastavljamo obilazak. Izlazimo svi na YouTube-u, Bombica kanal, zapratite i subscribe-ujte. Zapratite i subscribe-ujte, Bombica kanal. Nemoj da setiš, smakiš se. Srbija! DJ Miljan Miketić. Srbiju u Pragu. Miki brat. Srpske. Ustanemo, idemo sad na razlog. Ej! Čitata video je na... Dam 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 dam. Rešio je batku.
welcome back to my channel. Ćao, Milice. Čekaj, da je moguće da si morala pričati na engleskom? To je nešto što najviše mrzim kod srpskih youtubera. Imitirala sam Jeffrey-a. Smočite, prvo ovako, samo da pitam sve vas. Vi ste svi super, živite u Srbiji 15 godina, 20, koliko ima, i onda sve ono jednom šmika, pa se ono kao, kako se peše, kaže puder, ono, na srpskom, i onda kažeš na engleskom. Izvini, ja se drogiraš, brate, šta, ne razumem. Sve morate da kažete nešto na engleskom. Ne kapiram, zašto, ko je tvoje? Zato što previše gledaš... Zato što previše gledaš, znači, snimke na engleskom. Tako je. I zaboraviš svoj jezik, šta ne razumem. Brate... Eto, to, na primjer, mrzim kod Cigana. Mogla se raskrenati. Kad čujem bilo koju devojku, okej, okay, jasno je, ti hoćeš da se dokuš, da se obrazuješ, da znaš jezik, i treba svako da zna jezik, jer ako si ti u Srbiji sada, ti ćeš sad pričaš srpski, ti će pričaš engleski, znaš. Znaš sigurno svaku reč da kažeš na srpskom, pošto si se rodila u Srbiji. Tako se za to da Milica otvori YouTube kanal, fazon Jelene Krunić, lajkujte ovaj video. Da, ja bih mogla snijem video, sigurno snimke. A ne, kači se, ima da se kači, šta? Što? Tako da, ko se slaže sa mnom, neka komentariše dole, u komentarima, kako već ne znam ja. Ne znam, nemam YouTube kanal i tako. Evo ovako. Ovako. Mogu stvari. Trenutno se nalazimo u autobusu, putujemo za Beč. I pošto smo ustali kao u 6 ujutru i trebali da se spakujemo i doručkujemo, napustimo hotel, većina nas nije stigla da se našminka, ja sam, jer ja nisam ispavala. Ali imamo primarke. Maki, ćao. Koja je crta obrve u autobusu? Ja ne mogu na normalni kućni nacrtati kako treba, ne u autobusu. A evo, o, imamo još jednu crtačicu obrva. Pulja, a imamo i... Pulja. Pulja. Kasnije ću vam pokazati šta je pulja. Ja, sad znači da je to kraj. Da. Inače, ovaj highlighter, ljudi moji. Koliko košta? Fazan 800 dinara. A ogroman je i kao... Look at this. Ko je gori? Ja ili sad sam ja upravo rekla, ajde se oči. Znamo! Prozivala sam. E, Milica, Milica. Prosto sam pogazila svoju reč. Balon klik nikad nije na odmoru. Nikad. Hvala sve da mi popiš more. Ti možeš, Marina, da dođeš... I trenutno se nalazimo ispred mog zamka, sad smo se vratili tu do free shopa, pošto sam otvorila free shop jer imala sam previše slobodnih prostorija i rekao šta da radim sa tim. Evo ovdje su mi i majstori popravljaju nešto, renoviraju, sređuju, tako to ide, znate kako to već funkcioniše, mora da ostane sve funkcionalno i čitavo. Napustili smo free shop u mom zamku, dolazim ovdje ponovno za mjesec dana, tako da nisam se oprostila ni od koga. Inače, na vrhu zamka možete vidjeti dva zmaja, to su moji zmajevi čuvari Mirko i Marko, a ispred se nalazi Miranda, to je moja čelična žena, čuvar. I da, evo sad se približavamo autobusu i kasnimo. E, ako recimo u Zrenjaninu to je bilo... Oni su to zvali kao neko mjesto male Barcelona. Hulja bu! I taj naziv je bio Zrenjanin. To je to, zapravo, otkrili smo ga sad. I to je to, nema više šta se kaže. Zanimljivo je takođe...
nalazimo se trenutno u centru Beča, u nekom lepom kafiću, ne znam kako se zove. Da. Stigli smo pre jedno 3-4 sata, nisam sigurna pre koliko, i čim su nas ostavili, mislim malo smo obilazili, čim su nas ostavili, otišli smo u Burger King da jedemo. Da. Naravno. I juče smo u Pragu bili u Burger Kingu i ono, da se zasitimo dok smo ovdje, jer u Srbiji ga nema. U Srbiji ga nema, tako, a mnogo je lepše od Meka. Da, stvarno ono, mnogo je i veće i kvalitetnije i ukusnije. I... Zato smo otišle u Forever 21, nakupovale brdo stvari. Da. Ove naočare, u stvari vidjet ćete u holu, verovatno, ako budemo snimale. Ako budemo snimale hol ili na kraju vloga možda ubacimo što smo sve kupile. I evo, sedimo ovdje još nekih sat i pol vremena po gradu, posle idemo u hotel i to je to. Ovo nam je poslednje noćenje. I sutra krećemo za Srbiju, kad budemo krenuli idemo u Pandorf, tamo ćemo obaviti još neki mali shopping. Tamo možda opet odemo u Burger King. Možda, verovatno. I sad pijem čaj da se oporavim jer je ovaj shopping bio jako naporan i prepošapčili smo. Previše stresno, znači ljudi, ovo nije dobro. Ali lepo nam je. Idemo da uživamo još malo, pa se javljamo kasnije. Ovako, želim nešto da kažem. Želim da napišem email Burger Kingu da dođe u Beograd, u Srbiju. Našu i da mi uzme sve državu. Pare i da imam 500 kila jer ovo je nešto najsavršenije. Slažem se. Ja bih i Starbucks da dovedem u Srbiju, please. Come to Serbia. Pa ono, bilo bi na 600 dinara. Tebra bi. Sad bi imala pare. Bi jednom... Vi kad se otvori i kad se zatvori, to je to.